Pre svega drago mi da smo u Smederevskoj Palanci dugi niz godina, čak više od decenije mislim da nismo svirali i drago mi je da će ovo biti posle dugog niza godina muzička nedelja u Smederevskoj Palanci, nekako naša želja da se decentralizuje događaj, da se ne dešava sve samo u nekim drugim gradovima i da se neki gradovi tek tako zaobilaze. Posle ovog što nas je zadesilo godinu i po dana tišine, mislim da će taj set različitih stilova energije, harmonija na bini to veče, Dejan Petrović i grupa Van Gogh dati jedan poseban huk toj nekoj noći. Nadam se da će nas vreme poslužiti i da će ta muzička nedelja postati nedelja koja će, verujem, ući u neki tradicionalni moment. Ima klinaca koji vole muziku, ima starih, ovde koji znaju neke naše hitove iz ranijih perioda, a nekako bi bilo nefer da taj neki osjećaj omladine ostane samo vezan za televiziju i neke, po meni, ne baš mnogo suvisle sadržaje koje omladina upija. Tako da, omladinci i roditelji, dođite da zajedno skačemo vaš huk, naš zvuk i nekako da razbijemo tu tišinu. Nadam se da će nas ova pandemija zauvek zaobići, da će ostati daleko za nama i da će ovo biti jedan novi početak druženja. Pominuli ste godinu dana tišine, ali evo, poslednjih desetak dana krizni štab je popustio mere, krenulo sa festivalima, Arsenal Fest u Kragujevcu je već održan. Da li vi negde nastupate, šta je ono što vas očekuje? Kažete, ide decentralizacija jako bitna, da li vas mogu videti u drugim manjim gradovima i lokalnim samoupravama? Svi gradovi su za nas veliki i mali zaseoci, kad se popnemo na binu, to je veliki događaj za nas, isto kao da sviramo arenu u Beogradu ili bilo gde da smo u Evropi ili svetu. Drago mi je da smo počeli 11. juna i taj neki, slobodno mogu da kažem, prvi koncert u regionu koji se dogodio u Trebinju, motoskup kluba TNT, okupio je više od 7000 ljudi, negde su te mere popustile, bilans je fantastičan, nikakva problematika se tu nije dogodila, niko se nije zarazio, ljudi su podelili osmeh i zadovoljstvo, mi smo se popeli na binu kao da nikad nismo bili na bini pre toga i svo to uzbuđenje negde je rezultiralo, eto, da se i druge kolege su krenule put Srbije do različitih gradova i regiona. Otišli smo u Skoplje 25. juna, smo svirali koncert na Sunset festivalu Akustik i evo sad idemo na Exit i druge gradove i u Makedoniji, i u Crnoj Gori, i Bosni i Hercegovini i Srbije. Biće dosta koncerta. Retko kad mi šta planiramo, uglavnom radimo sve vođeni pre svega instinktom i kada osetimo da je tu neka od pesama i po neki od stihova zaslužuje pažnju da ga podelimo s ljudima. Album More bez obala jeste, pojavio se 2019. godine, imali smo tih godinu dana do početka pandemije dosta koncerata, ljudi su upili neke pesme i evo u ovoj godini kada grupa Van Gogh zapravo slavi svoj 35. rođendan, obradovali smo poklonike naše muzike i mlađe i starije albumom, reizdanjem albuma More bez obala i pre par dana smo pustili četvrti spot sa albuma za pesmu Kako divno veče. Pa nemamo mi mnogo hitova, imamo dosta pesama koje su urađene sa puno ljubavi i mnogi ljudi su se u njima prepoznali. Nije bitno nekad da vas svi vole i da razumeju, bitno je da mnogi prihvate i da mnogima to znači po nekom periodu odrastanja. Svirat ćemo sve što znamo, radujemo se koncertu, jer zaista je privilegija doći u Smederevsku Palanku i nekako posle, kažem, više od decenije napraviti koncert i za omladinu i za njihove roditelje i nekako da osetimo taj rock'n'roll zemljotres koji mi budemo podelili sa publikom i zvuci trube u nekom modernom aranžmanu Dejana Petrovića i njegovog benda. On to voli da kaže, ja ga mnogo volim, divan i vaspitan momak. On to kaže, uspeli smo da spojimo starke i opanke. I tako da u tom njegovom dobra manira, oni to rade zaista fantastično, moderna, tradicionalna truba na modern način i rock'n'roll zvuk grupe Van Gogh će u toj noći biti nesebično podeljeni sa publikom, ne samo iz vaše grade, nego i iz okolnih gradova koje, verujem, doći će
to veče da podele nedelju muzike sa nama. Prethodnih decenija se ono rock and roll kao i način života i kao stil muzike više negde zna upriličiti od grada do grada. Međutim, svakako logično, napredak tehnologije je donao boljitak i negde nazadnost za rock'n'roll, ali taj dobar zvuk i gitara koja sve manje ima u muzici širom sveta se ponovo vraća. Postoje ta neka cikličnost u životu koja, eto, i gitaru vraća na neko njeno mesto koje je imala pre možda 3-4 decenije. O tome je spot Kakvo divno veče i govori u svom sadržaju da je život zapravo kruga, vreme, voz. I verujem da će se novim omladincima i ovima koje tek stasaju taj zvuk i pesme Anđele, moj brate i brod od papira i mama i spisak razloga i kolo dopasti i da će to biti još jedna od generacija čije ćemo odrastanje na našu veliku radost i zadovoljstvo obeležiti. Po prvi put u Smederevskoj Palanci jedan ovakav događaj i slobodno mogu da kažem jedno ovakvo kulturno leto obzirom na celu ovu situaciju koja nas je pratila prošle godine. Zaista smo presrećni iz prostog razloga što evo možete da vidite da nije samo Beograd grad iz koga sve kreće, prosto mislim da su i manje sredine koje nisu daleko od Beograda takođe trebaju da budu veoma zastupljene i poput Smederevske Palanke i ostalih opština. Radit ćemo jedan koncert koji će po prvi put sad u Smederevskoj Palanci imati, siguran sam, jedan stage koji nije viđen, imati jednu mnogo dobru scenu, rasvetu, obzirom da Sky Music radi, znači kompletno opremanje scene, onda sam siguran da ćemo u Smederevskoj Palanci imati nešto što do sada nije viđeno. Svakako ono što je kruna te večeri je grupa Van Gogh i Đule koji će te večeri biti sa nama, sa publikom koja, siguran sam, ga dugo nije videla u Smederevskoj Palanci, a svakako je Đule jedan čovek koji spaja i staro i mlado, tako da sam siguran da ne samo iz Smederevske Palanke, već da će iz mnogih gradova koji gravitiraju ka Smederevskoj Palanci doći ljudi i slušati dobru muziku. 16. 17. 16. znači grupa Van Gogh i Dejan Petrović, 17. će biti demo bendovi, još ćemo naravno pričati o njima, ali svakako evo pozivamo sve, znači Palančane, pozivamo ljude sa strane da dođu u Smederevsku Palanku, siguran sam da pravimo jedan spektakl koji će ostati upamćen i naravno trudit ćemo se da svaki godin organizujemo po jednu ovakvu manifestaciju. Bina će biti postavljena u centru grada, ono što je jako bitno, znači da je prilagođeno svim generacijama, da je ulaz besplatan, da će biti ispred muzeja, ulica će biti zatvorena potpuno, tako da imat ćemo kompletan trg gde će, siguran sam, biti ispunjen sa publikom, tako da mislim da ćemo poslati jednu mnogo lepu sliku iz Smederevske Palanke i ono što je opet kažem jako bitno da eto može iz manjih gradova da se krene i siguran sam da će ovaj festival ostati upamćen.